je prošle nedelje konačno dobila ono što nam je svima najpotrebnije. Ono na što smo dugo čekali. Delovalo je kao da se nikada neće desiti. Mnogi su obećavali, ali tek sada smo dobili ono što je bio san mnogih prethodnih generacija. Jedno monumentalno, dugačko i pre svega neophodno svečano otvaranje. Poštovani gledalci, dobar dan. Posle 49 godina završen je panevropski autoput kroz Srbiju. Ono što smo čekali pola veka, danas je ostvareno. Tačno u 20 sati biće otvorena deonica koridora 10 kroz Grdeličku klisuru, a vi gledate specijalnu emisiju od Horgoša do Preševa. Sve! Ovaj dan biće prekretnica u životima svih nas. I ništa više neće biti isto. Vreme će se računati od trenutka u kome se ostvario 49-godišnji san. Pa od danas, mladi, kad se budu upoznavali, neće više pitati, a koje si godište? Nego koliko si dugo čekala deonicu koridora 10 kroz Grdeličku klisuru? Pa se onda ona onako stidljivo nasmeši i odgovori, 27 godina i 3 meseca. A momak opet, stvarno? Znači, jarac u horoskopu. By the way, izgledaš kao da si čekala bar 4 godine kraće nego... Hoće mu prede, a ne na piće. Lepo su kolegi sa Pinka napravili ovaj spot. Vidi se da je korišteno sigurno preko 8 dronova. Muzika je moćna, poletna, ali možda fali nešto tipa lupam sad... Nakon road movie klasika, od Vardara pa do Triglava. Preko kultnog ratnog spektakla, Karlovac, Karlopak, Ogulin, Virovitica. Zapravo zbog kultnog ratnog spektakla, Karlovac, Virovitica, stiže nam moderno stvarenje od Horgoša do Preševa. Dobro. Od Horgoša do Preševa je u odnosu na ove prethodne realno više neki autorski manji projekat, ali to ne znači da barem otvaranje ne treba da bude spektakularno. Ispod impozantne građevine mosta Vrlo, kažu da je ovo ponos Srbije, najlepši projekat na prostoru bivše Jugoslavije. Najlepši projekat na prostoru bivše Jugoslavije? A Beograd na vodi nevera. U fazonu, brate, a ja... Pa ja sam stepenast, gledam na vodu, imam promenade, bit će shopping mall. Je li ima na tom koridoru kula, matori? To čak nije ni Beograd. Možda je koleginica Goca htjela da kaže najljepši projekat na prostoru bivše Jugoslavije, a da ga je sadašnja vlast svečano otvorila. Onda okej, istina, ovo je lepše čak i od Cvetnog trga. Ali ipak, sačekaj gondolu. Naravno, nije samo lepota ono što izdvaja most na koridoru od ostalih projekata. Izdvaja ga i činjenica da se na taj most čekalo godinama, decenijama. Da je postao deo narodnih predanja, malte ne, kao da je taj most deo srpske mitologije. Pa kao vampir, kao vila, kao drekavac, kao mari-mari, kao... Ovde vlada veliko uzbuđenje i nestrpljenje, iščekuje se dolazak srpske delegacije, s nama su ovde privrednici iz ovog kraja, ali i gradonačelnici, predsednici opština, načelnici okruga, svi oni koji su čekali decenijama da se ova deonica autoputa konačno i otvori, sanjali su ovaj dan i dočekali, u razgovori sa njima kažu da su od malena slušali ovome, a da su ipak dočekali ovaj dan. Jeste, sećam se kao mali, dok sam leta provodio kod bake, onamo, u Grdeličkoj klisori, pa uveče kad se skupe stariji oko ognjišta, pa neko pita, jeli bre ljudi, koji ludak po ovoj vrućini pali ognjište, ste normalni bre? Pa krene priča, vidiš sine onaj most, ne vidim tata. Pa naravno sine, nema ga, ali bit će ga. A vidiš sine, ono brdo, vidim tata. E pa nećeš ga videti. A vidiš sine? Vidiš sine onog Čiku? Ne vidim, tata. Pa gledaj malo televiziju, kada ti madra. Samo puljiš u tognjište i malo tognjište. Eno ga Čika! I ovim se pokazuje kako država vraća novac, trpeljivost i strpljenje svojih građana, kako im ga vraća, kako čini da oni mogu
da vide budućnost u svojoj zemlji i da neka vrsta nove nade se pojavi. Da ljudi vide da ono, da putevi koji prolaze kroz Švajcarsku, Austriju i mnoge druge razvijenije zemlje nisu ništa bolji nego ovi naši. Naprotiv, ja vas molim da pogledate i na kraju večeri ostaću sa vama. Dakle, organizovali smo večeru koja nije o državnom trošku u motelu Predejane. Za sve goste, molim i vas, sve novinare, budete pa mi recite ako ste videli i ako možete da kažete šta je slabije na ovom našem autoputu u odnosu na najbolje austrijske, švajcarske i nemačke autoputeve. Samo, sine, pazi, ko Boga te molim. Samo, molim te, pazi. Je li ima neko od naših momaka, samo da ga pridrži ovde, da Đošće, vodite računa, samo da ne padne slučajno sa autobusom. Ljudi, novinari, ajde vas zamolim. Imate 5 minuta, prošetajte ljudi malo da uživate. Ali ozbiljan sam, prošetajte da uživate malo. Ne morate da jurete u autobuse odmah. E, kad imaš dobrog razrednog, ba ne može ekskurzija da ispada loša. Em, naučiš nešto tokom puta, čovek zna 9000 toponima. Em, pazi na tvoju bezbednost, da ne padneš sa busa. U svakom trenutku zna brojno stanje razreda, prebrojite u glavu i ručno i softverski. Podeli sendviče, ali omogući slobodne aktivnosti. Ajde, prošetaj malo. Ne, ozbiljno, ajde, novinar, šetaj po autoputu. Ajde, uvati kokošku, novinar. Možda bude i zabavno. I dosta su naši mladi odlazili na ekskurzije po kakvim Austrijama i Švajcarskama da bi videli autoputeve. Neki odu i ostanu tamo koliko su im dobri autoputevi. Danas, kad je ova deonica završena, pa nema bukvalno ni jednog jedinog razloga da bilo ko napušta Srbiju. Ikad. Naš autoput je toliko dobar da kad ceo razred zaspi, razredni tiho, na prstima, da ne probudi decu, izađe iz hotela, upali Škodu i u gluvo doba noći vozi, vozi, vozi. Pa sve gleda da li ima pored puta neka zatvorena knjižara. Ne. Ovo je vaš lični auto, da napomenemo. Da, ovo je automobil Škoda 2006. godište, Octavia. Fino i prešla. Pa mnogo je prešla. I još smo mi to, ko zna šta je tu, ko radio. Ali ne vozi se već 5-6 godina, nismo prešli možda 1000 km. 150.000 prešli. Gospode Bože, pa zar prvi čovek države vozi auto star 13 godina? Ali dobro, ne isplati mu se da kupuje novi, loši putevi, sve rupa do rupe. Odu amortizeri odmah. Bolje da vozi ovaj, pa dok ide, dok ga ne izaka. E, zato predsjednik ima i dodatnu motivaciju da izgradi što više novih, dobrih, kvalitetnih puteva, da ima gde da tera ovu Škodu. Pa napred, nazad. Ali koliko god vam čudno izgledao predsjednik države koji vozi auto, ovo se u stvari dešava mnogo češće nego što mislite. Ko da ja smijem sam da se krećem? Pa upravo i to negdje jeste pitanje. Koliko ste ošte u prilici da... Pa nisam, kad im pobegnem u Beogradu, onda je to jurnjeva. To je ko u otpisanim, onako ne verujete ni sami šta rade da me stignu. E, isto tako, tokom onih leta kod bake u Grdelici, sećam se... Deda izvadi gusle i krene onu staru iz čuvenog predgrdeličkog ciklusa Vučić Aco beži od stražara. Vučić Aco beži od stražara, ište malo slobodnog vremena, obaveza pritisle ga silne, pa nagari koridorom Škodu. A stražari za njim povikaše, man se Aco ludog škodovanja, ima rupa, amortizer, čao. Mi ćemo te kudoćeš vozati, nemoj, Aco, iskuliraj stvarno. Al besedi, predsjedniče, Aco, ne brinite, verne sluge moje, nit ja vozim, nit me vi jurite, nego raj kazujem ja priču. Kraj ognjišta nek se pripoveda.